Dobar dan. U emisiji Sve boje života danas govorimo o identitetu. To je naročito važno kada je reč o mlađim ljudima. Da li smo kao roditelji dobri uzori i da li oni koje mi treba nečemu da naučimo od nas u stvari mogu da nauče neke veštine koje će im omogućiti da budu ostvareni i da uspeju u svom životu. Izgleda da u društvima koja sama imaju krizu identiteta, to sa mladima pogotovo nije moguće. Nekada je, rekao bih, ili se makar čini sa ove istorijske distance, bilo mnogo jednostavnije i očiglednije koji identitet vama kao individu i pripada. Rađali biste se u manjoj sredini, da kažem manjoj zajednici, čak i ako ste živeli u gradu, niste bili opterećeni mas medijima i raznim informacijama koje dolaze sa svih krajeva sveta. Tako da je vama u suštini od samog početka vaše samosvesti bilo jasno ko ste, šta ste, koja je vaša uloga i koja su očekivanja društva od vas. Te ste u odnosu na to mogli da formirate svoj identitet i imali ste uvek izbor. Individualni izbor uvek postoji, to ne treba zaboraviti. Ali bih rekao da je struktura na osnovu koja je dakle, ograničavala taj individualni izbor bila mnogo čvršća nego što je to danas slučaj. Problem je što je danas imamo, dakle, u ovom globalnom društvu to jedno takozvano globalno selo, gde svi možemo da vidimo šta se dešava u bilo kom drugom kraju sveta. Tako da danas nije dovoljno ako smo, da kažemo, najbrži, najjači ili najpametniji u svom okruženju, zato što imamo x primera ljudi koji su i brži i jači i pametniji od nas na nekom drugom kraju sveta. To može da igra i ponekad i pozitivnu ulogu, dakle ne treba zaboraviti zato što imamo uzore na koje, ako su to pravi uzori, možemo da se ugledamo. Mi u Srbiji često imamo sportiste koji u tom globalnom selu uspeju i budu najbolji na svetu, pa kao takvi mogu da služe omladini kao primer toga da se trud i ulaganje u sebe na kraju isplati. Nažalost, tu ima i ta negativna strana, zato što ne možemo svi biti, jel tako, najbolji sportisti ili književnici ili šta je već naše opredeljenje čime ćemo se baviti. I onda se osjećamo često neispunjeno i neostvareno, čak i ako smo postigli mnogo više nego što bismo recimo uspeli da postignemo u tom nekom starijem vremenu gde su prosto mogućnosti formiranja našeg identiteta bile znatno ograničene. Nedostatak odnosa prema tradiciji, čak i u smislu sasvim običnog porodičnog bavljanja određenim zanimanjima, pokazuje da vrednosni sistem roditelja u trenutku kada dete formira svoj identitet zapravo više ne postoji, odnosno ne nudi funkcionalna životna rešenja niti stavove. Na formiranje kolektivnog identiteta na ovim prostorima uticale su i promene društveno-ekonomskog sistema i sistema vrednosti. Prilagođavanje tim promenama za mnoge je i danas zagonetka koju teško rešavaju jer dovode u pitanje vrednosti na kojima su se sami formirali. Nekritičko i agresivno nametanje i usvajanje novih modela i načina razmišljanja među kojima je i floskula da možemo biti sve što poželimo, samo je dodatno zbunila i one koji treba iskustvom da utiču na formiranje identiteta mladih i na njih same, koji, nemajući nikakvo prethodno iskustvo, lako prihvataju površne vrednosti i na njima formiraju svoj identitet. Ako gledamo geopolitički, mi smo definitivno, pogotovo posle hladnoratnog perioda, potpuno u sferi zapadnog uticaja. Ali želimo sebe da percipiramo kao neko koje ipak ima i jaku vezu sa tim, sa onim što mi percipiramo kao istok. Dakle, to isto nije istok kakav on jeste, nego je to naša interpretacija tog istoka. Zato što bi neko, da kažemo, surovo suočavanje sa realnošću nas postavilo na samu periferiju zapadne sfere uticaja. I sada ne želeći da kažemo da smo mi zapravo samo periferija nečega, što podrazumeva da mi ne možemo da utičemo na identitet kolektivni koji se kreira u toj geopolitičkoj zoni u kojoj učestvujemo, mi sebe vidimo više kao, da kažemo, dobro, mi imamo taj zapadni element u našoj istoriji, našoj kulturi, našem kolektivnom identitetu, ali takođe ne odričemo se ni ovog istočnjačnog dela. I tu naravno dolazi do jednog sukoba i krize, zato što ako imamo društvo od 6,5 miliona ljudi otprilike, normalno je da će jedan broj ljudi više sebe prepoznati, da kažemo, na ovom zapadnom spektru, jedan na ovom istočnom i onda u formiranju zajedničkog identiteta tu dolazi do tenzije. Mlada osoba danas ima
jako težak zadatak da formira svoj identitet, jer mora da bude zrelija psihološki pre nego što to postane biološki, da bi bila sposobna da sama bira uzore, pošto živimo ne samo da kažemo u našoj državi, mada to je definitivno jeste i evidentno ovde na jedan specifičan način, ali živimo u toj zapadnoj globalnoj sferi, na njenoj periferiji, a sama periferija sa sobom često vuče sve te najnegativnije odraze centra, da imamo izazove s kojima mlada osoba mora da zna kako da se nosi tokom formiranja sopstvenog identiteta. Tako da je to jako teško. Rekao bih da je tu opet porodica ključ. Dakle, neke porodične vrednosti koje mogu ipak da zaštite jednu osobu koja se ne pronalazi možda u toj čitavoj kolektivnoj kakofoniji različitih identiteta. Međutim, ne treba nametati, dakle, ne treba to da bude neki predodređen identitet koji osoba treba da sledi prilikom formiranja sopstvene ličnosti. Dakle, dobro je imati porodicu i neke vrednosti koje dolaze iz nje kao vodilju onoga što bi se trebalo biti, ali se ne treba zanemariti ni onaj individualni aspekt gde svako pronađe sebe i svoju posebnost, dakle, u tom formiranju. Meni je porodica jako mnogo značila jer su moji roditelji, dakle, odabrali u jedno dosta teško vreme, vreme, ajde kažemo, već 80-ih kod nas počinju te neke tranzicije, jurnjava je para i ostale stvari, pa da ne govorimo o 90-im. Dakle, moralni kodeks i dakle sistem toga u šta se veruje, plus obrazovanje. Mislim da je to, uprko svemu, ono, poruka, što bi rekli prva, od dece treba načiniti dobre ljude, uvek. Postoji neki univerzalni korpus, da kažem, humaniteta, koji se svodi na to da budeš dobar čovek, da poštuješ druge, da im pomažeš kad možeš, dakle, i da doprinosiš nekoj svojoj zajednici, da kažem, da se odričeš često raznih stvari, znajući da time doprinosiš zajednici, a da je onda bolje i tebi, i tvojim prijateljima, i deci, i tako dalje. I druga stvar je obrazovanje, koje je strašno mnogo dugoročno daje čovjeku, ne da je kratkoročno, ali mu daje bolje da razume svet. I kod mene su vrlo važnu, recimo, ulogu imale babe. To je vrlo zanimljivo. Tako da sam dobio preko njih i preko, da kažem, dede, ali više baba, jedan kontinuitet sa tradicijom od pre toga, koja se onda posle od 80-ih, 90-ih godina unormalila, vratila. Ja opet i moja supruga pokušavamo da to sve deci na jedan normalan, lep način damo neku vrstu kontinuiteta i da im prenesemo potpuno, naravno, interesovanje za ove sve stvari koje dolaze danas, koje su potrebne i da u tome svemu nađu meru. Kao uvek, strašno je bitno naći meru između tradicije, modernizacije i svega toga. Roditelji me jesu puno podržavali, dakle, u izborima, ali vrlo, onako da kažem, značajno usmeravali na taj značaj obrazovanja, nauke i tako dalje. Recimo, to je opet cela ta priča odnos prema sportu. Njima je jako drago bilo što se ja vrlo ozbiljno bavio, na primjer, rukometom. Od 5. i 6. razreda već krenuo da treniram, prošao sve selekcije i tako dalje. Ali je nastao problem kad sam ja imao, na primjer, ne znam, 15-16 godina, kad sam se, što bi rekli, primio ozbiljno i onda sam video sebe isključivo kao, ne znam, budućeg rukometnog igrača, gde su onda, pre svega otac, da kažem, koji imao neke utice tu u gradu, ovako gledao na različite načine da suzbije tu moju pretaranu ambiciju, što je meni iz ove današnje iz tadašnje perspektive izgledalo kao najveći, kako bih rekao, katastrofa u životu. Dugoročno je naravno bio u pravu za mnoge stvari, ali kažem, i to je bilo opet sa nekom merom zajedno smo, onda sam i ja već sa 17 godina malo počeo da zaista pitan sebe da li zaista hoću samo da bacam loptu sledećih 10 godina i šta onda radim. Tako da je to bio jedan složen proces kao i uvek sa decom, ali u kome sam, da kažem, pre svega svakako uvek imao podršku za svaku vrstu interesovanja koje je, kako bih rekao, prihvatljivo. I opet ja i supruga takav pristup pokušavamo
prema deci, da nas u nešto, da kažem, boljoj ekonomskoj situaciji i više imamo nekih mogućnosti nego što su imali moji roditelji, ali opet je prioritet taj da gledamo da uložimo u njih na jedan pametan način, da kažem, i emotivno i ljudski, ali, kažem, već su to u tim nekim smislu pomeranja, već postoje modeli koji su, da kažem, u smislu obrazovanja postavljeni, ali ono što je moralni i neki ljudski kodeks, mislim da to prosto nastavlja se od generacije unazad i prerodite. Kao što znate, sam jedan od ljudi koji se trudi da u javnoj sferi i u nauci brani, definiše i reafirmiše značaj porodice kao fundamentalne jedinice, ne samo za, kako bih rekao, socijalizaciju emotivno, nego i za edukaciju i za odbranu zdravog razuma, što je sve teže očuvati danas. Pre svega, ajde da kažemo, to je on većih problema, što je danas najveći problem za odbranu porodice, ne toliko kao, recimo, u nekim ranijim vremenima sukob s državom, koliko sukob sa korporacijama, koji su mnogo brutalniji i opasniji problem, zato što cela ideja onoga što rade korporacije jeste, i koje guraju agendu o tome da o dečijim pravima, se svodi na to da poguraju decu protiv roditelja i da što pre dobiju pravo na mobilni telefon i ostale stvari, što znači da onda socijalizaciju i sistem edukacije preuzima korporacija, a ne više roditelj. I to jeste jedan od glavnih, zapravo glavni prostor borbe nas kao roditelja da štitimo i branimo svoju decu od korporacija, dakle i od toga što pomalo sad već filozofski zovem korporativna transcendencija, odnosno transcendentalizam, iz koga se oni zapravo edukuju. Priča koja nam dolazi iz Muzeja nauke i tehnike podsjeća nas opet na nešto što mi obično pripisujemo mentalitetu. Ovde je, čini mi se, pre reč o nemaru ili o nečemu što smo negovali, a kasnije prestali o tome da razmišljamo. Muzej nauke i tehnike jedini u Srbiji u svojoj zbirci posjeduje tri ranovizantijska gvozdena sidra. Usled nepoznatih uslova nalaza, a na osnovu tipoloških karakteristika, ovi izuzetno vredni eksponati datovani su u kasni 5. rani 6. vek. Sidra su izrađena od kovanog gvožđa i imaju dužinu između 120 i 140 cm, raspon njihovih kraka, u pitanju su dvokraka sidra, je oko 80 cm, dok je težina između 28 i 32,5 kg. Sidra su u veoma dobrom stanju, iako su tako stara. Naime, sidra su izvađena iz korita reke i zbog toga su ona tako dobro sačuvana, s obzirom da su ih rečni sedimenti sačuvali u najboljem mogućem stanju. Izvadio ih je negde u prvoj deceniji 21. veka jedan plovni bager koji je radio na području nizvodno od tvrđave i sela Ram. Ne znamo tačnu lokaciju, ne znamo tačan datum kada su izvađena, ali imamo usmenu informaciju da je tom prilikom izvađeno nekih desetak sidara istog tipa. Mi smo uspeli nekako da dođemo za muzej, da muzej dođe u posed ova tri izuzetno dragocena primjerka, s obzirom da ni jedan muzej u našoj zemlji ne poseduje sidra ovog tipa i tako stara. Plovni bagiri su svakako uništili kompletno arheološko nalazište koje je bilo vezano za njih, odnosno kome su sidra pripadala, tako da mi u stvari arheološki kontekst nemamo. Ono što smo mogli da uradimo, to je da na osnovu nekih osnovnih tipoloških karakteristika grubo datujemo sidra u 6. vek. Naime, nemamo ni jedan drugi dokaz osim tog tipološkog aspekta koji je vezan za sam razvoj gvozdenih sidara, pa se otprilike može reći da pripadaju tom vremenu. Nažalost, nemamo i nikada nećemo imati podatke o samom nalazištu, iako postoji velika verovatnoća da su ova sidra predstavljala deo opreme nekih ranovizantijskih plovnih objekata, za koje naravno ne znamo kada su i zbog čega su tačno završila na dnu Dunava. Najraniji oblik sidre je isklesani kamen vezan užetom od životinjskog ili biljnog materijala.
U evoluciji sidara nakon običnog kamena razvijaju se primerci nepravilne, jajolike, kvadratne ili stožaste forme s rupom kroz koju je bilo privezano uže. Zatim se pojavljaju kameno-drvena sidra, a oko 500. godine pre nove ere njih zamenjuju olovno-drvena. Sidro se sastojalo od olovne prečke, drvene grede, drvenih krakova, često s metalnim okovima na krajevima i olovne spojnice. Tek potom se pojavljuju rimska gvozdena sidra. Na rekama u Srbiji, prvenstveno na Dunavu, Savi i na Drini, više od 100 godina unazad rade plovni bageri. Oni eksploatišu šljunak i pesak iz rečnog korita i opšte je poznato zaista da se prilikom tih radova nailazi i na arheološki materijal i na paleontološki materijal. I evo tu bih prosto iskoristila priliku sada da kažem da je nekada 80. godina prošlog veka bila jedna fina praksa da kada se nađu zanimljivi arheološki nalazi, oni se predaju muzejima. Tako je sa jednog podvodnog nalazišta u Sremskoj Rači Muzej Srema i Sremske Mitrovice dobio izuzetnu zbirku od 25 bronzanih kotlića rimskih koji su datovani u negde kraj prvog, početak drugog veka naše ere, a to je sve bio poklon ljudi koji su radili na bagiru, koji su smatrali da to treba i da mu je mesto u muzeju. Međutim, ta praksa nije baš zaživela, tako da ono što se danas pronalazi, to nam je u 99,9% slučajeva sasvim nepoznato, i ti tokovi kojima se arheološki materijal tom prilikom pronađe nam nisu poznati. Ivana Dukčević danas nas vodi u daleki svet. Umetnost putovanja danas nas upoznaje sa gejšama. Velika crna veštačka perika koja imitira prenaglašeni volumen kose vezane u punđu. Crveni i crni krejon oko očiju i crveni karmin preko celih usana. Drvene geta japanke i kimono s belom kragnom, čiji je dezen uvek u skladu sa trenutnim godišnjim dobom, najbolji su pokazatelj da je pokraj vas upravo prošla gejša u svojoj radnoj odeći. Reč gejša nastala je od japanskih reči gej, umetnost, i ša, sufiks za osobu ženskog pola i znači umetnica. Gejše su osobe koje nakon 5 godina školovanja uspeju da ovladaju veštinama kao što su sviranje na nekoliko nacionalnih instrumenata, plesanje nacionalnog plesa, pevanje narodnih pesama, ceremonija služenja čaja i poznavanje društvenih igara. Škole za gejše u Japanu danas postoje još u Tokiju, Kjotu i u Kanazavi. Poslednji gradić još nazivaju Mali Kjoto, jer se u njemu, osim u Kjotu, nalaze dve starinske četvrti gde su nekada živele gejše. Gejše mogu postati osobe koje nisu mlađe od 25 i to mogu ostati do svoje 75. godine života. Najviše gejši danas radi u Kjotu, gde ih nazivaju gejko. Za poznavaoce pravu gejšu je prilično lako razlikovati od običnih turistkinja, najčešće domaćih japanki. Odevene u iznajmljenu kopiju tradicionalne odeće, tokom proleća njih na stotine preplavi turističke delove Kjota. U posljednjih nekoliko godina, dnevno iznajmljivanje odeće uz šminku i šetnja do glavnih gradskih atrakcija postala je veoma popularna zanimacija domaćih turistkinja. Za razliku od gejši, reč majko, devojka koja pleše, odnosi se na učenice buduće gejše koje još uvek uče zanat kojim se mogu priključiti sa minimum 20 godina starosti. Kada već nismo uspeli da u Kjotu sretnemo pravu gejšu, ples majko učenica pogledali smo u prepunom teatru Gion Corner tokom jednočasovnog predstavljanja japanske kulture strancima. Lice gejši i majko često je obojeno u belo, osim tri pruge pozadi na vratu koje ostaju u boji kože, što se u japanskoj tradiciji doživljava erotičnim detaljem ženskog tela. Majko nose šareniji kimono od gejši, sa dužim rukavima i mnogo više detalja na odeći i kosi, a na nogama imaju okobo, tradicionalne drvene nanule sa visokim platformama. Razlika između majko i gejši je u tome što prve imaju punđu od svoje kose, a gejši isključivo nose perike sa veoma malo dekoracije. Gejša nekada nije bilo isključivo zanimanje žena, već i muškaraca. Postojali su još u 13. veku, a
a njihov naziv na japanskom bio je Taikomochi ili Hokan. Iako su bili lični družbenici šoguna i njihovi savjetnici, povezuju ih i sa zanimanjem komičara, imitatora, zabavljača nalik dvorskoj ludi na evropskim dvorovima, čak dobošarima. Krajem 20. veka izvestan broj strankinja po prvi put uspio da stekne zvanje gejši u Japanu, a tri su i danas aktivne. Osim obavezne pismene dozvole roditelja, o dopuštenju da uče za gejše i odličnog poznavanja japanskog jezika, prilikom aplikacije za učenje od buduće gejše traži se i da nije više od 160 cm i teže od 43 kg. Mnogi veruju u snove. Veruje i gospođa Razumenka, mada ne sasvim, ali srećom tu je gospodin Mile, koji ima drugačiji, racionalniji odnos. Bože, kakve gluposti sa čoveku dolaze u san. A čekaj baš da vidim šta to znači. Šta kaže? Ja, kofer, pakovanje, o, pa to je kraći put, ma svašta, ne dolazi on. Dobro jutro. Dobro jutro. Pa šta ti još nisi gotova? Bože, Razumenka. Pa ja sam mislio da si ti već gotova, ona ni počela. Pa šta radiš? Šta čitaš to? Pa, Mile, da ti kažem, ja sam danas nešto bez veze. A ja, molim te, ja dole sa Bokijem u parku još kažemo, ajde, požuri čoveče, razumem kad će se ljutiti, ona ni počela. Šta si bez veze? Šta? Pa nešto, evo, gledala sam ovu knjigu, nešto sam gledala. Šta će ti taj san ovdje? Pa, htjela sam nešto da vidim. Šta, nešto si sanjala, jel? Ma, sanjala sam nekakve gluposti, svašta čoveku dođe u san. Svakakve gluposti, ja te lepo pitam šta si sanjala, ženo. Pa, sanjala sam da se spremao da idemo na nekakav put, tasa došao po nas. Aha. I ja se pakujem, ali nikako da stignem. E, onda ti me požuruješ i ja se raspravljam s tobom i kažem ne mogu ja tako brzo da se spremim. Ja te požurujem? Da. Bože, Razumenka, pa ti se i u snu svađaš sa mnom. Dobro, i šta je dalje bilo? Pa ništa, onda ste vas dvojica otišli bez mene. Šta ja imam da idem sa tvojim pokojnim mužem kad ga i ne znam? Pa mislim, nisam ga nikad video u stvarnom životu. Ma, nisi ga video, ali ja sam sanjala. Jao, i zato si se uznemirila, jel da? Svašta, molim te. Ajde, ljudi, pa to ne mora da znači ništa, ljudi svašta sanjaju. I sad, znači, zbog ti sitnica treba da se pravi cijela drama. Znaš ti u čemu je stvar? Nešto sam ja razmišljao. To je zato što smo mi kasno večerali. E sad, pa dok želu da se to stvari sve, onda ljudi ono buncaju, loše spavaju, sanjaju, tako sve i svašta. Da znaš da si u pravu. Ali ja sam ipak sanjala. Dobro, sanjala si. A znaš šta me ne zanima? To što si ti sad sanjala, šta ta tvoja knjiga kaže da to kobajagi znači, a? Pa, to kobajagi znači kraći put. Putovanje? E, odlično, odlično. Pa odavno nisam nigde putovali. E, to je baš super. Slušaj ovako. Biće divno ako se taj tvoj san ostvari. A sad, ajde, molim te da se pakuješ lepo, da se spremiš, da idemo na pijacu. A putovanje, to ćemo da ostavimo za kasnije. E, ja sad odoh dole da naradim Bokija, znaš, i da se spremim, a i ti se spremaj, pa da idemo. Ma, znaš šta, moram svašta na pijaci da kupim. Pa dobro. Nego, čekaj, Mile, kaži mi, je li danas dolazi onaj čovjek što od njega kupujemo slaninu? Pa danas dolazi, zato ti kaže, brate, da se sprema. Šta čekaš, brate? Ajde, odoh ja. Ajde, dok se vratim, da si spremna. Ma, što se ja sekiram? To je Mile otišao sa tasom, a ja sam ostala da se pakujem.
E, nećeš ga, majci, razumenka, jesti posle 8 sati, nikad više, nikad! Ovo je bila emisija Sve boje života. Mi smo za vas i sledeće nedelje na drugom kanalu RTS. Doviđenja!